Posle novogodišnjih i božićnih praznika došlo je ponovo vreme za treninge, za naporan rad iz prostog razloga što već 10. marta nas očekuje novi spektakl. Nikola Stevanović branit će titulu interkontinentalnog šampiona. Sada Nikola, pre svega mi zanima da li si spreman da očekao početak priprema. Pa naravno da jesam, ja i Čupa treniramo već 2,5 meseca, Čupa me sprema, imamo još oko mesec i 20 dana, već sam spreman. Sad tempiram u formu i pobeđujem sigurno, kao i uvek. Jedini problem je naći adekvatnog rivala, pretpostavljam da i tebi lično imponuje činjenica da većina njih ne želi da uđe u ring. Pa imponuje, ali ne razmišljam toliko o tome, jer se spremam za najjače protivnike na Čupi, on određuje tu i federacija kako će biti za protivnika, tako da ja treniram maksimalno i to je to. Ovu pioniru bi trebalo da bude generalna provera za ono najvažnije, za meč protiv Bundragija, za titulu seniorskog šampiona sveta. Da li u tom cilju protivnik treba da bude sada u martu teži ili lakši? Pa teži. Meni sad trebaju što teži mečevi, jer mečevi za šampione sveta su veoma teški, tako da što teži mečevi, to bolje. Da li si nekako u psihi opterećen Bundragijom? Da li pratiš njegovu formu, njegovu karijeru, njegove mečeve već sada? Nisam opterećen nikako, ja već sada znam kako bi boksao sa njim i samo da sreća posluži da boksujem s njim, ja pobeđujem već taktiku, znam sve. Ja se već spremam za njega i kroz ove mečeve. Posle duge pauze boks se vraća u Pionir. Da li očekuješ punu halu i je li si boksao nekad u Pioniru? Nisam boksao nikad, ali očekujem punu halu. Kad god smo boksovali, moja ekipa i ja, hale su bile pune, s tim da sad ima i dva meča za titulu, ja i Milan boksujemo za titulu i moj brat, očekujem da će hala biti puna da nas ljudi podrže.